Nikada nije. Ima jedan pravedni sudija suda, pred njega ćemo i mi i vi. Neka vam to bude jasno. I Bogom vam se kunemo svima ovdje, da neće ostati na ovom. I bit će pravde iza Čenana i mi ćemo se izboriti za to. A vi niste pravedni i niste časni. Možete napustiti sudnicu. Pravo.